Vodim jedan vrlo aktivan I dinamičan život I to ponekada stvarno ume da bude jako napadno. Želim da se osjećam dobro u svojoj koži, što je sasvim normalno, jer udobnost, kvalitet I sigurnost mi jednostavno pomažu da prevaziđem sve te napore I da postignem svoje cilje. Kao I na terenu, moram da budem odlučan. Zato mi je jako drago što sam izabrao Extreme Intimo I naravno zato što je Extreme Intimo izabrao mene. Ja lično vidim direktnu vezu između udobnosti, komfora I samopouzdanja. Ne samo u životu, nego I na teniskom terenu. I zato mi je bitno da, kao I većini muškaraca, ono što nosim, nosim ponosno.